Novo otvoreni second hand butik Lelu donosi posebnu ponudu pažljivo odabrane odeće. Lelu pruža priliku da pronađete stilske komade po pristupačnim cenama. Imamo polovnu robu, outlet, vintage, odnosno retro garderobu. U pitanju je roba iz uvoza, Holandija, Engleska, Nemačka i ponešto od naše domaće proizvodnje. Takođe imamo i brendove kao što su Zara, H&M, Versace, Gucci, Guess, i kao i mnoge druge. Uglavnom se trudimo da roba bude što kvalitetnija, sa što manje tragova nošenja i uz to da bude i povoljna. Naravno, imamo i nove stvari sa etiketom, sve to u jednom broju, nemamo po brojevima, nažalost, ali uvek svako nađe nešto za sebe. U butiku Lelu ima za svakog po nešto. Imamo robu za muškarci i za žene od 7 do 77 godina i za razne proslave, za svaki dan, za rođendane i tako. Ono što je meni jako bitno da napomenem jeste da mnogi ljudi koji su došli po prvi put, ušli u radnju polovne garderobe, našli za sebe kombinaciju i kupili i prezadovoljni su sa svojim izborom i bilo bi mi stvarno zadovoljstvo da dođete i da nas posetite i da se lično uverite u ovo što sam sada navela. Šta je Sofiju Vučetić navelo da se odluči da otvori? U svemu ovome je jako velika strast. Ja obožavam garderobu, obožavam i polovnu garderobu i svaki komad je ovde pažljivo biran. Znači, ja kada dobijem ponudu od mojih dobavljača, ja svaki komad posebno pregledam. I stvarno se trudim da donesem nešto što je drugačije, nešto što je novo, nešto što nema nigde. Što se tiče kvaliteta, što se tiče boja, raznovrsnosti, bukvalno da ima i za devojčicu koja je u srednjoj školi, da ima nešto i za baku, da ima i za deku, da ima i za osobu koja svaki dan trči gore, dole, levo, desno i da ima za nekog ko sedi u kancelariji i radi kancelarijski posao. Svakog radnog dana možete posetiti butik Lelu u periodu od 10 do 15 časova u ulici Kruševačkoj 11A, preko puta Doma zdravlja dr. Nikola Džamić.